Obzirom da su one već uključene na ovaj program, znači da postoji u njima neka žiška interesovanja za taj IT svet. I kroz ovu priču danas koju smo imali sam pokušala na neki način da im objasnim da nije samo IT ono što se dešava u učionicama i za ono što čuju od profesora, već da je potrebno da istražuju i van samog okvira školskog programa koji im se nudi. Tako da sve ovo što sam im ja danas negde predstavila za 5 do 10 godina kada bude bio njihov red da oblikuju ovu našu industriju, sigurno će biti još nekih rešenja, tako da će verovatno onda one mene i druge neke devojke usput učiti šta je to što je novo i što je interesantno u IT industriji, ali za sada je ovo neki način da im u stvari otvorimo zaista vidike i da vide šta je to, na koju stranu u stvari u ovom trenutku mogu još dodatno da se usmere.